Muškarac u godinama u belom mantilu sa naočarima prinosi stolu tegle i jednu flašu. Hvala Bogu. Vi već ste sve spakovali. Doktor Ryan me je poslao da pomognem hitno evakuacija. A gde su pacijenti? Eno ih u podrumu. Nosim i ovo dole, zlu ne trebalo. Oni su još tu. Ali doktor Ryan mi je rekao da svi pacijenti moraju urgentno. Kao ratnom upravniku duševne bolnice naloženo mi je da ostanem u gradu. Nema evakuacije pacijenata. Mrka kapa. Mrka kapa. Padaju komadi maltera i prašina. Oboje se lako saginju. Žena trči niz stepenište. U susret hoda medicinska sestra noseći petla na glavačke. Moj Tošo, imaš više sreće nego pameti. Petar! Petar! Nećeš ti meni u čorbu. Ne da tebe malo. Teta Mara! Nećeš. Teta Mara, gde je podrum? Oprosti ti, Bože, greh. Kao što mi opraštamo dužnicima svojim. U sivoj prostoriji u koju se kroz otvore visoko na zidu probija svetlost, više je muškaraca i žena. Svi nose podrpanu odeću. Neki sede, neki hodaju. Jedan kao da pleše valcer, drugi stoji i puši u belom, pohabanom odelu. U jednom uglu na krevetu leži trudna žena i viče. Jedan stariji čovek je nad njom, blago joj pridržavajući potiljak. Ulaze mlada žena i Mara sa petlom u ruci. Opa! Narode, teta Mara zarobila neprijatelja.